Reper Stefan Đurić, Rasta, pušten je sinoć 3. avgusta iz pritvora u Ohridu, gde je proveo skoro 24 sata zbog posjedovanja narkotika. Uhapšen je u bekstejdžu pred koncert u subotu uveče, a protiv njega je bila podneta krivična prijava zbog neovlašćenog posjedovanja i upotrebe narkotika prema članu 215 Krivičnog zakonika Republike Makedonije. Ipak uz pomoć makedonskog advokata Gjoka Shajna, Rasta je uspeo da bude oslobođen, da mu budu vraćena dokumenta i da iz svega izađe bez krivične prijave. Odmah po izlasku iz pritvora uslikan je nasmejan pored svog advokata, što su ujedno i prve njegove fotografije nakon incidenta. Njegova putna dokumenta su mu vraćena i sada bez ikakvih ograničenja može da se vrati u Srbiju. Nakon puštanja iz pritvora oglasio se i njegov tim sa zvaničnim saopštenjem. Stefan Đurić, Rasta, je pušten iz kratkog administrativnog zadržavanja u Severnoj Makedoniji, koje je uz punu saradnju brzo okončano. Rasta i Balkatom Gang nastavljaju svoje aktivnosti bez zastoja. Zahvaljujemo se fanovima u Makedoniji na velikoj podršci, razumevanju i strpljenju. Iskreno se nadamo da će uskoro biti prilike za novo druženje. Stefan će se lično obratiti javnosti kada za to dođe pravi trenutak. Molimo medije za odgovorno izveštavanje i zahvaljujemo se svima na razumevanju i podršci. Vaš Balkatom Gang.